Gospodice Nilu, želite li me naučiti plesu koji ste smislili u pustinji? Uspori, prvo zatvori oči i opusti se. Onda zamisli oazu okupanu zvezdanom svetlošću. Sada zamisli da si ti voda, čista i svetla, kao žele. Za svet ti si nevidljiva, on nikada ne prestaje da te primećuje. Zato ustani, skoči, zavrti se i pokaži im svoj ples. Ovde! Zadivljujući ples je kao voda koja tek treba da proključa. Tihi šapat prerašće u klicanje. Da bi zatalasala srce svoje publike, morat ćeš da napraviš veliki pljusak. Pleši sa talasima! Neverovatno, ha? Nilo, da li znaš da je ostala traka za sutrašnji nastup? Naravno, vežbala sam sa njima u pustinji. Smislit ću već nešto.